Majka, šta radiš tu? Pijem ćero passion fruit, seti. Od kad si ti prešla na koktele, majka, tebi to slabo. A kakvi ćero koktel, ovo ceđeno voće? Kako voće? Pa ti si alergičan na voće, šta pričaš to, majka, nemoj, molim te da me plašiš. Pa gde smo mi ovo sad? Bože ćero, šta ti je, pa kako gde smo, u raju smo. A nije valjda da sam umrla, a unučiće nisam dočekala. A nije ćero taj raj, nije onaj odozgore, nego ovaj odozdole na zemlji, viš to lepo, samo cveće i drveće. Nego si pre neki dan se popela na palmu, brala si kokos, kokos pao, ti pala na kokos, mislim glava na kokos pala, pa si malo kontuzovana. A gde su mi deca? Ćera ti se zaposlila, zadovoljava ljude, telesno. Kurva mi se ćerka. Pa tačno sam znala. A i ovog bre ćero, šta pričaš, nije ta vrsta kurvarluka, nego masira ljude, food fetish, food masaž. A, ta specijalizacija, znači. Pa dobro, bolje je to nego ono. A je li rađala? Jeste ćero, kako nije rađala, rodila jednoga ajduka pravoga. Sad će majka na telefon da ti pokaže, gledaj. Ljubi ga baba što je okret. Isti moj deda Stanko. Jes, isti vala. On se rodio kad ti je muž umro. Umro? Kako mi muž umro? Pa muž ti se bavio jogom i onda otvarao čakru jednoj nemici i kad taman da je otvori i njega ujede za list od noge zmija i na mesto ga otrovalo. I neka je crko kurvare. A ta nemica, znaš, ona platila saranu u znak zahvalnosti što je tvoj muž ipak otvorio čakru. I kako je otvorio čakru, tako nekako ste se vas dve združile. I zajedno imate biznis. Koji biznis? Izvozite somove za strano tržište. A kako smo svi došli ovdje? Pa jedan dan zabranili pušenje u zatvorenom javnom i nejavnom prostoru i ti popizdela načisto rekla neću više živim ovdje, idem što dalje odavde i onda smo došli mnogo daleko odande. A šta tata radi? Tata širi budizam. Njega na plaži po ceo dan prži se na suncu, sluša Boba Marlija i mladoga Borisa Bizetića. A šta mi sin radi? Sin ti je ostao kod kuće i čeka račun za struju. A ti, majka, šta radiš? Ja ti, ćero, cepam kokos, pa ga poslije sušim, a sušim tu i neko bilje, utiče malo na nervni i živčani sistem. Vemi mušterije, mora da idem. Pa gde ćeš sad, majka? Pa nemoj da ideš, molim te, nemoj samo da me ostavljaš ovde. Majka, bre! Gde sam našla sa somovima da se bakćem? Srećna nova godina, ženo. Srećna.